vrlo smo uzbuđeni, čekali smo 4 godine ovaj trenutak, onako sa jednom radošću i ponosom smo dočekali. Vrlo sam ponosna na Katarinu, završila je sa odličnim uspehom sve 4 godine i evo danas dodala svečanih diploma i jako sam ponosna. Evo nas na kraju 4. godine našeg putovanja i nekako ne mogu a da se ne setim te prve godine kada su tek došli, kada su bili mali i nesnađeni i iskreno baš je veliki taj put koji smo prošli zajedno. Iz djetinjstva ste iskoračili mlade ljude spremne za budućnost. Učili smo vas kroz brojne aktivnosti da budete radoznali, iskreni, nezavisni, odgovorni, kreativni i nadasve dobri ljudi. Jedino bih izdvojila naravno našeg razrednog starešinu koji je jedna divna osoba. Meni kao otac, ako tako mogu da kažem. Ne mogu da kažem da mi je bilo lako, slušajući sve to. Onako, stajala mi je jedna onako prava knedla u grlu, moram da vam kažem. Toliko emocija mi se nagomilalo tu, godine druženja sa njima. Pa najbolje su godine u mojoj karijeri. Ispratili smo svečano u život, u nove pobede, 4. generaciju savremenih maturanata i negdje kao direktor škole izuzetno sam zadovoljna jer ovo je zaista bila jedna sjajna generacija. U ovoj generaciji smo imali 13 nosioca diplome Vuk Karadžić, što je jedan zaista impozantan broj. Došlo je vreme da proglasimo najboljeg učenika generacije. Najveće priznanje učenik generacije zaslužno pripada učeniku odeljenja 4.5 Minji Ćiriću. Bila je čast deliti ove 4 godine sa njima i zaista su ih učinili lepšim i poprilično sam siguran da ove 4 godine nikada neće izbledeti i otići u zaborav, baš zahvaljujući njima. Ja sam preponosna na moju ćerku Miju Zdravković i na njen uspeh u ovoj savremenoj gimnaziji. To je jedna od boljih odluka koju smo i mi imali u životu. I ja joj od srca želim njoj kao i svim ostalima da ide samo tim istim putem kao što je išla do sada. Ovako prvi utisak sada ovo je ponos i znači trema i kao roditelj baš smo uzdrmani. Proslava, kao prvo proslava je bila savršena, jako mi je drago, fino organizovano. Kažem, ona je provela 1 godinu u školi, što je meni vrlo značilo, pošto ja nisam bila tu u zemlji. Ona je bila tu, znači, što se tiče profesora, pedagoga, direktora, znači svi su mi izlazili u susret i osjećala sam se vrlo bezbedno i sigurno. Znači, obraćali su na pažnju na taj njen emotivni deo, uklapanje, pošto je došlo 4. razred, znači stvarno sve je prošlo u najboljem mogućem redu i vrlo smo zadovoljni. Savremena je za mene motivacija. Sjajna škola, savremena u svakom smislu i pogledu. Jako mi se svidelo od samog početka što je i vaspitno-obrazovna ustanova, što je danas retko, počevi od privatnih i od državnih škola, tako da za svaku preporuku svakako.